hteo bih da, ako je ikako moguće u ovoj Srbiji, da nekad govorim u ime svih sindikata, makar Pirota, ne samo Unije, nego svih sindikata, to je i želja ostalih predsednika ovoga grada. To bi bilo lepo da u ime svih neko nešto kaže. Nažalost, imamo loš povod za ovo okupljanje. Svi znate šta se desilo u beogradskoj školi. To je moglo da se desi svuda u Srbiji, a kao posledica lošeg obrazovanja i sistema koji je, čini mi se, od 2000. godine, ne čini mi se, nego sam siguran, kad smo kao država potpisali tu Bolonjsku deklaraciju, od tada nam u prosveti ide naopačke. Tako da budući ministar treba da obrati baš pažnju na to. Bez dobrog vaspitanja, prvo od kuće, a posle u školi, nema dobrog učenika. Na kraju i kulture, nama je cilj da imamo dobru decu, kulturnu, vaspitanu, obrazovnu. Nažalost, ovoga puta to nije slučaj. Govorili smo mi sindikati da treba menjati nešto iz korena. Nisu nam se puno puta obratili, oglasili, prihvatili nas, puno puta su nas iz ministarstva izbjegavali. Evo, došli smo do pušaka, do pištolja i pušaka. Nažalost, to je izazvalo revolt građana. I sistemski treba promeniti prvo obrazovanje kao jedna od najbitnijih stavki našeg društva da bi u budućnosti imali državu kako treba. Mi smo se obratili ministarstvu i nismo dobili neke odgovore. Ministar je dao i ostavku, hajde, to smo nekako i uspeli da izvučemo. To jeste njegov moralin čin, to je uradio i hvala mu na tome. Međutim, ništa nije korenito počelo. Znači, sve je ostalo na tome da imamo isti sistem. Umesto toga, dobili smo policajce u školi, razoružavamo narod, što ne vidim da je neka svrha toga. Mi u školi nismo kriminalci, ni mi ni deca, da bi nam policija čuvala, da ne kažem, stražu. Treba prosvetu podići na nivo nastavnika, učitelja, da sam nastavnik ima autoritet kod dece i da deca imaju strahopoštovanje kao nekada, da ne misle da mogu svašta u školi i bit će sve u redu. To misle, znam i siguran sam da to misle svi moji kolege, i to mora da se desi kad ili kad tad. Morat ćemo da sa novim ministrom to uradimo. Inače, svrha postojanja, ja se mnogo puta ljutim u svom sindikatu i svima kažem, svrha postojanja sindikata je onda uzaludna. Znači, moramo zajedno da se borimo za to. Svi. Ta deklaracija i ta Bolonja, nažalost, hoćemo u Evropu, nam je nametnula neke stvari koje nama nisu svojstvene. To moramo izmeniti, prilagoditi i kako god. Tako da bi novom ministru baš onako jako i snažno poručio, mako to bio, da prvo to obrati pažnju na sistemsko menjanje zakona o obrazovanju. Ne zbog nas, ne zbog sindikata, zbog nastavnika, nego zbog budućnosti ove Srbije, a budućnost Srbije su naravno naša deca, a ko bi drugi.